Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana i nalazim se na Floridi. I would like to let you know that this channel has English subtitles, so please, either in the bottom if you're looking from the computer, or in the top left corner, you can find CC for subtitles. Once you press on that, you're gonna see English subtitles. If you speak any other language, you can definitely click on that and it's gonna do auto translate to any other language of the will, like Spanish, Italian, Greek, Arabic. You can choose your language. So please, if you follow from different countries speaking different language, please click on that CC English subtitle and you can pick your language so you can follow the channel. Ako vam se ovo dopada, stavite like, preporučite kanal, to pomaže radu kanala, naravno samo ako vam se dopada. Hvala svima koji su do sada podržali energetski i na sve moguće načine rad ovog isto kanala, oni koji učestvuju, oni koji se trude da ovaj kanal ostane u ovoj frekvenciji zajedno sa mnom. Šta još uvek nešto zaboravi? Manje više to je to, ja mislim. Da, ispod toga se nalazi link svih mogućih platformi, Instagram, Facebook, Telegram, ukoliko vam je to lakše za komunikaciju, izvolite, poslužite se. Kažem, dosta ljudi je kontaktiralo i svako se snašao na jedan ili na drugi način. Ima i e-mail ispod toga, tako da šta vam odgovara u trenutku, izvolite, kontaktirajte ukoliko vam nešto treba. Manje više to je to. Da pređemo na temu. Ova tema je onako interesantna zato što, kao što smo rekli, mi živimo u dualnom svetu koji je meni ovde dosta fokus, zajedno sa energijom, kako energija radi, energija, crtica, frekvencija, vibracija. Tako da životom u dualnom svetu svaka stvar, svaka promisao može da ode u ekstrem iz jedne krajnje granice u drugu i obrnuto, dokle god je razdvojeno ili zategnuto, podržava dualizam. Kada se to nešto ne na ovu stranu, već sjedini u jednoj tački u sredini, onda ono dobija primesu jednog i drugog i dobija jednu određenu celinu i više nije razdvojeno, pa čak i unutar vas. Znači, vaša podela na da li hoćete to ili to, na muško-žensku energiju, znači ako se sastavi negde u sredini unutar vas, u bilo kom energetskom centru, imamo jako puno energetskim centrima koga zanima na mom kanalu, onda to postaje jedna lepa celina i čini jednu novu frekvenciju, jednu novu vibraciju. Znači, ženska energija sa muškom, ako biste unutar sebe to sastavili u bilo kojoj čakranom energetskom sistemu, energetskom polju, jednostavno dobijete tu celinu. Tako da današnja tema ima kontraverzu već uveliko. Znamo po čuvenoj 2012. godini kada smo svi mislili da će doći do nekog kraja sveta i taj kraj sveta, gde god se on nalazio i kako god se on nalazio u našim glavama i u našoj zamisli, videli smo da kroz svaki taj ciklus nekog novog kraja sveta, baš je bio jedan i film simpatičan, kada je čovek gradio neki podzemni tunel i kada je živeo tu sve vreme pripremajući se za neki kraj nekog sveta i naravno taj kraj sveta nije došao i on je proveo manje više ceo život u tom tunelu ili gde god ispod zemlje gde je gradio. Tako da jako je bitno, ovaj video će biti posvećen u stvari tome da je jako bitno šta pričate sebi, da je jako bitno kako percepirate to i da je jako bitno da shvatite suštinu da kraj jeste tu, ali to nije taj kraj. Dođete do kraja svakog dana. Svaki dan ima nekako svoj kraj u smislu
potrošite svoj dan i onda odete na spavanje. Vi ste potrošili taj dan i došao je kraj tog dana. U jednom trenutku dođe kraj našeg života ovde na planeti Zemlji. Živjeli smo ga do određene tačke, do jednog određenog momenta i dođe taj neki kraj i mi prestajemo da živimo ovde u ovoj ravni materializovani na planeti Zemlji. Ali opet kažem, nastavljamo, duša ide nazad, energija, rekli smo da ne može nikada da ne nestane, ne može da se uništi, da se poništi, ona može samo da promeni oblik. Znači ta duša ide negde drugde i nastavlja da živi, pa makar to bilo i nazad kod Boga ili nazad na izvor, kako god je vama to lakše. Krenuli smo malo u širinu, kao i uvek, za ovu temu, da bi došli do srži i do suštine. Rekli smo, znači, da sve može biti upotrebljeno i zloupotrebljeno. Da li jesmo mi na nekom određenom kraju, trenutno, generalno, idemo ka nekom kraju, ja bih rekla da. I to vam piše u svim knjigama. I to je lepo objašnjeno u svim knjigama. I to nije nikakva apokalipsa, kažem, zato što je sve iz dualnog. Neko će to da protumači na negativan način i da kaže jao, svi ćemo da pomremo ili desit će se ovo ili će da zastrašuju ljude raznim stvarima. Vidjeli smo u par navrata da su postojale određene sekte koje su isto vidjele smrt kao određen oblik spasenja i da su ljudi u jednom trenutku svi popili nekakve otrove, ne bili se spasili i tako svesno prepustili svoj život Bogu, odnosno izvršili samoubistvo kroz taj proces. Tako da je jako bitno šta sebi kažete. Postoji vreme, rekli smo imamo video pre ovoga, ovaj će za sigurno ići posle. Postoji to jedno vreme samo zato što postojimo mi ovde u čvrstoj materiji. Inače vreme kao vreme ne postoji. Znači nema nas, nema vremena. Nekako smo tako u Matrixu upakovani zajedno. I taj Matrix je bio dosta čvrst i dosta jak. Odnosno bio je fizičko-hemijski dosta zgusnut. Sada, ako ćete se složiti sa mnom, a mislim da većina vas hoće, samo stavljamo svesni akcenat na to, vreme se ubrzalo, provereno. Izlazimo iz tog čuvenog Matrixa, to ćete vidjeti na svakom drugom kanalu. Kako izlazimo? Tako što se sve menja. Vi možete da vidite promene. Prvo onim što se desilo 2019. i 2020. To je ogroman pokazatelj isto za jedan vid promjena. Drugo, menja se ishrana kod ljudi, menja se razmišljanje kod ljudi. Gubimo sezone, 4-godišnje doba, recimo u predelima gdje su ljudi imali zaista zimu, sve je slabija zima, sve je manje zime. Ili obrnuto, gdje je leto, dolazi do zahlađenja, znači izlazimo iz tog koncepta 4-godišnje doba između ostalog, da se te granice gdje je tačno nekada bilo oštro, gdje vi znate, ok, počinje jesen, počinje zima, gdje je bilo mnogo više očigledno i taj presek je bio mnogo drastičniji. Sada je to nekako više ne znate, imali smo skoro u sred leta neke padavine sa nekim snežnim nepogodama. Imali smo da zima nikako da počne, sve su topli dani, bude po 20, ne znam, Celzijusa ili koliko Fahrenheita u zimskom periodu. Znači vi polako ne znate otprilike na dosta mesta na planeti Zemlji, nekako sve gubi na toj svojoj jačini. Između ostalog, da ne pričam o tome da se menjaju polovi kod ljudi, znači ovaj sad hoće da bude muško, ovaj hoće da bude žensko, menja se uopšte identitet u odnosu na polove, da ljudi ne žele da se izjasne. Ako vidite, dosta religija, recimo, isto gubi svoju formu sve više, sve manje ljudi se drži nekih zatvorenih i čvrstih, jakih religijskih uverenja.
ljudi se mešaju van religija mnogo više nego što je to bilo recimo ranije kod određenih religija. Znači sve nekako otpušta formu, odnosno možemo da kažemo to čuveno napušta svoj matrix. Došli smo ovde kodirani, došli smo zadatkom i taj matrix koji je bio dovoljno čvrst, vidite da i ljudi drugačije između ostalog razmišljaju, da više ne razmišljaju toliko striktno, da razmišljaju mnogo opuštenije u odnosu na recimo ranije. Znači, tako da tim nekim promenama, kako bih rekla, napuštanjem tog matrixa koji je bio tako čvrst, izgusnut, kodiran zajedno sa nama, jer mi smo deo te cele priče, jednostavno mi možemo da vidimo promene. I te promene govore samo jedno, da smo mi na pomolu, već smo dovoljno ušli u jednu ogromnu fazu malo bitnije i malo krupnije promene. Kako će se ono odviti, bilo je pre par videa Uran u biku, kao neki mali akcenat i uvod na to. Bilo je par drugih videa na sličnu temu, o podizanju frekvencije, o radu na tome. Moj kanal se zasniva, znači strogo na radu na sebi, na duhovnom delu sebe, da prepoznate, da osvestite neke stvari i da vidite zadatke po kojima ste došli, da spoznate sebe. U dve reči, spoznaj sebe, samo spoznaja, i mislim da je to najteža stvar. Mislim da kad bi se svaki čovjek pozabavio samo spoznajom sebe, da bi ova planeta u ovom trenutku bila mnogo, mnogo bolje mesto. Ne kažem da nije baš onako kako treba, ali bi moglo da bude još bolje. Sada, mi se definitivno i provereno nalazimo na prelazu. Znači, svaki kraj nečega, rekli smo kraj jednog dana, donosi neki drugi dan, donosi sledeći dan. Tako i ovo, postoje postoje prvo ciklusi, znamo da je dosta stvari ciklično, da se ponavlja u ciklusima. Možete da vidite Milutin Milanković je najbolje to objasnio. Sama planeta Zemlja ima svoj ciklus, a mi smo trenutno na njoj. Sada, mi bez obzira što smo povezani, planeta Zemlja i mi na njoj kao svest, čovečanstvo, jesmo povezani zato što u ovom trenutku zavisimo jedno od drugih. Ali kad bi Zemlja sada ušla u svoju, recimo, neku fazu, da se totalno zaledi, jedino je pitanje šta će biti sa nama. Znači, mi automatski, ako bi se sad bukvalno zamislite, možete da radite te meditacije, bukvalno zamislite u svojoj glavi da trenutno se Zemlja skroz zaledila. Znači, šta bi se desilo sa čovečanstvom, recimo? Znači, da li bi mi kao svest automatski otišli negde na neko drugo mesto i nastavili da živimo? To su vam sve dobra pitanja, jer, kažem, na dnevnoj bazi mi tako ne razmišljamo, a u osnovi to se već dešavalo na planeti Zemlji. Ako malo bolje istražite, planeta Zemlja ima svoju evoluciju i svoje faze. Sada, šta se dešava onda sa nama? Znači, mi dokle smo stigli u svom duhovnom, odnosno svesnom razvoju, na osnovu toga idemo negde dalje automatski, nastavljamo, znači, tu gde smo stali. Ili obrnuto, ako smo završili, onda idemo, kako bi rekli, neki stepen više. Mi se nalazimo u promeni, ovo što mi živimo sada i što će još više tek da se ubrza i da ide, više nema zaustavljanja, malo, jer je Uran ušao u retrogradnu fazu, znači malo još da uradimo neki recap i da neke stvari još pohvatamo ako možemo. Jednostavno više neće ići unazad i nema nekako više povratka. Mi sad idemo jedan pravac, znači ono noga na gas i jedan pravac do samog kraja. Sada, taj kraj zavisi samo od vas. Znači, da li ćemo mi podići svest i osvestiti se, pa makar i u tom poslednjem trenutku, i doživeti kolektivno taj preobražaj i ostati na planeti Zemlji, da živimo neko lepo zlatno doba, ili ćemo možda jedan deo nestati, drugi deo nastaviti negde drugde, znači ako bi došlo do podele tog čovečanstva, jer nismo svi na istoj razini, na istom nivou svesti. To ćemo tek da vidimo, ali promjena je tu i povratka nema, to mogu da kažem ovako laički, očigledno. To je to čuveno, znači dosta ljudi to zloupotrebi,
određenu promenu vremena i onda kažu apokalipsa, nestaje svet, sve će da se uruši, sve će da se sprži, da bude neka poplava. Znači, to je scenario zloupotrebe dualnog u negativnom kontekstu. Ne. Ono što se dešava, dešava se novo doba i samo to zamislite kao promena dana, znači malo jača naravno, ali zamislite samo smenu, znači samo jedna rotacija, iz jednog doba idemo u drugo i ovo nije prvi put da mi idemo iz jednog doba u drugo doba. Jedino što je ovo doba jako bitno i interesantno, zato što sledeće doba u koje prelazimo zahteva mnogo više od nas. Znači, čovečanstvo je tada prelazilo iz doba, kraj jednog doba i počinje drugo i kraj jednog i počinje drugog, nekako mnogo lakše, zato što još uvek se od nas nije tražila ovolika količina svesti i ovoliko prosvetljenje. Znači, mi smo uvek išli za neko novo otkriće, malo smo se nadograđivali i ako pogledate danas svet oko sebe, dokle smo dogurali, da li smo, što kažu, podigli tu svest na jedan određeni nivo, bez obzira na promene koje smo radili i na te promene koje su se dešavale. Znači, ovo se vodi sve više, što možete da vidite, promenile su se moralne vrednosti, promenilo su se inače vrednosti, niko neće da radi, svi hoće da su na nekoj socijali, znači sve se promenilo. Vi nemate više, evo bar u Americi, da nađete dobrog i kvalitetnog radnika za manje više bilo koju delatnost. Jako puno stvari se promenilo o digitalizaciji i da ne pričam, znači to je uopšte i suvišno pričati, o tim nekim robotima i tako dalje i toj tehnologiji koja pokušava da smeni, jednostavno na kraju neće uspeti zato što Božija promisao i promisao sa izvora od kog smo mi nastali nije za sigurno kad je nas kreirala kao poslednje finale zamislilo da se mi pretvorimo u robote, nego je zamislilo da se mi vratimo na svoj izvor, odnosno da budemo svetlosna bića, da postanemo što svetlosnije i čistija bića, što mi u osnovi i jesmo. Zato ta cela teorija o digitalizaciji i o toj revoluciji jednoj tehnološkoj koja je manje više tu na našem pragu neće biti ništa, zato što nama nije. Znači, ako bi mi postali sad roboti, to znači da cela stvar usavršavanja jednog čoveka je da postane robot. Mislim, prosto ne mogu da verujem u tako nešto. Kada usavršavate sebe, vi se trudite da budete boljim ljudskim bićem, a ne da budete robot, jedna mašina bez empatije, bez mozga, bez ičega, manje više. Tako da, po toj osnovi, Bog za sigurno nije smislio sve ovo i da smo prošli sve ovo dovde, samo da bi na kraju postali neka limena tamo konzerva koja nema veze ni sa čim ili šta god, bilo kakva, pa čak i deo drugog materijala. Ja sam uzela staru verziju. Tako da me to ne brine, o tim robotima ne bi sada, jer znam da se to po Božjoj promisli neće desiti nikako. Negde će ta teorija već da propadne. Pre bi se vratila na ovu ljudsku i na podizanje svesti, da mi kao ljudi što više podižemo unutar nas tu svest i što više osvešćujemo neke stvari, pogotovo odnos prema sebi, odnos prema izvoru, kreatoru i drugim ljudima, pospešuje i pomaže nam u stvari da postanemo nekako što čistiji i što svetliji. Vidite na dosta nekih drugih kanala da se pominje to neko zlatno doba, već je sve završeno, samo treba da se desi, sila dobra i sila svetla, ratnici svetla su već pobedili, samo sve to treba samo da se spusti, da se materializuje na ovu ravan. Ja neću da kažem da to nije istina, jer u smislu mi krećemo inicijalno od jakog svetla, znači od izvora svetla i onda prolazimo te sve faze, tako da naš povratak nazad u jednom trenutku jeste to svetlo i sad da li će se to desiti kroz još reinkarnacija, kroz još poseta nekih svetova, kroz nekih drugih galaksija ili ne znam čega, ali faktički mi se uvek vraćamo na taj izvor svetlosni, znači glavni od kog smo potekli, znači to je neminovno. Sad kažem opet koliko još stepenika imamo dotle
ja to zaista ne mogu da sračunam, pogotovo ne iz ovog trenutka pod ovakvim okolnostima. Ja bi želela najbolje ako je moguće da mi dok smo još na zemlji osvestimo neke stvari, podignemo tu frekvenciju i očistimo tu svest ovde i da ovde doživimo to zlatno doba, ne bi li time pomogli dalji put i dalji razvoj, između ostalog, kao ljudi i kao čovečanstvo. Tako da li smo na kraju, mi jesmo na kraju i ne treba to ništa da vas plaši, nije to nikakva sad apokalipsa, niti je nešto ružno, niti je tragično, niti je strašno, niti bilo šta što vi možete da uradite u jednom trenutku može da vas spasi od toga. Znači, niti da pripremite sebi ogromnu količinu hrane kući ili ne znam vode ili toalet papira, jednostavno to nije ta vrsta kraja i to nije ta vrsta promene. Jednostavno promena se dešava unutar nas, odnosno naš nivo svesti koji mi posjedujemo. To će na kraju presuditi. Isto tako zašto se moj kanal bavi vama, a ne bavi se nikakvim ni selom. Možda neko selo, kažem, čisto da se izoluje od neke gužve u gradu i frekvencije i svega ostalog, jer gradovi će biti izgusnuti raznim zračenjima i bit će mnogo više pod uticajem, kako bi rekla, određenih, ako bi mogla da kažem, ako dođe do toga, paravojnih jedinica. Mnogo je lakše u gradu nego negde na selu i loviti ljude po nekim selima, nego mnogo je lakše u gradu i tako organizovanim delovima. Ali kažem, da ne bi zalazilo u te teorije, toga imate jako puno na drugim kanalima, pa onda odande možete da uzmete to, a ovde da dođete da nadogradite ovaj deo. Znači, možete u svakom slučaju da odete na selo, rekli smo da to nije baš promišljeno, mora dosta da se promisli, da pokrijete sve baze za to selo, da dosta stvari nabavite između ostalog i da budete skroz nezavisni, što će biti opet jako teško. Tako da ja nisam više za beg, ja sam više da vi ostanete unutar sebe i da unutar sebe razrešite tu frekvenciju koja vam bude bila problem. Jer od toga zavisi da li, znači, ako krenemo i od te neke teorije da postoje neka oružja koje su elektromagnetna, a naše misli su elektromagnetne između ostalog, da može skroz da pomoti naše mišljenje, razmišljanje i uopšte ceo naš koncept, a to je jako bitan deo i jednostavno emotivno naš sklop uopšte, jer mi znamo da dosta nam zavisi od tih energetskih polja. Rekli smo da su energetska polja hormoni i vidimo da se sve na osnovu toga menja, vidimo da se porodice rasturaju, vidimo da sve više ima gej populacije protiv koje ja zaista nemam ništa protiv, samo kažem ono što jeste. Znači već vidimo da se jednim određenim delom deluje na određene te energetske centre. Da li je to kroz hranu ili ovako i onako, ja kažem, ima jako puno kanala koji se samo time bave i usitnjavaju to. Znači tamo idite i pokupite to odatle, pa onda sa tim dođite ovde da vidite, znači kad ste već prošli tu fazu, jer ja to na mom kanalu očigledno ne radim, niti radim jednu teoriju zavere, meni je to ružna reč, ali hoću da kažem i da postoji taj rad, da neko zaista svesno sedi, šta ćete vi da radite. Znači najbitnije je vaš nivo svesti, to je ključ svega, jer taj nivo svesti vas oslobađa svega. Znači u jednom trenutku ako treba i da postite i da budete dan, dva, tri bez vode, znači taj nivo svesti vam pomaže da se oslobodite svega. I onda ako se deluje elektromagnetnim oružjem, na primjer, to ima i svoje ime, ne mogu trenutno se setim, mnogo je kasno ovde, ako postoji elektromagnetno oružje, znači vi možete da imate 100 zalika hrane i vode i da živite na nekom selu izolovanom, da budete na nekoj aljasci u onom njihovom, ne znam, velikom magacinu svih mogućih semenki i tako dalje. Znači, ako se deluje elektromagnetnim oružjem koje ima svoje ime, ja trenutno ne mogu da se setim, delovaće se na određenim frekvencijama.
po frekvencijama, znači kao što je ona bolest iz 2019. i 2020. imala svoju frekvenciju, tako će i ovo, znači sve što se smišlja deluje se po frekvencijama. Vidimo ljudi koji jedu meso, sada se menja to meso, pravi se neko veštačko, znači sve se deluje po frekvencijama, čisti se dalje, znači meso je prva osnova i baza i sad će svi koji su u prvoj bazi, zahvaljujući toj promeni da više neće biti mesa, morati da penju gore. S jedne strane je dobro, s jedne strane je loše. Ako oni nastave da jedu to veštačko meso, bit će loše, a ako se odreknu mesa, bit će dobro. Znači, to je i dalje vaš izbor pod pritiskom što god da se dešava. Tako i ovo, zato moj kanal stavlja samo jedini naglasak, a to jeste promjena vašeg nivoa svesti. Jer ako se krene, da kažem posljednje što može da bude to elektromagnetno neko oružje, kako god, onda ako deluje na ovoj frekvenciji, svako ko se nalazi na toj frekvenciji, on će, kao što smo vidjeli 2019. i 2020. teoriju da stari i bolesni ljudi treba da odu, i onda ta bolest i jeste bila napravljena tako da se počisti ta jedna određena frekvencija, nažalost, kako to zvuči. Tako i ovo, ići će po frekvencijama i sada ako vi niste očistili iz sebe, odnosno iz sebe, unutar sebe, ako niste radili na podizanju, da jednostavno budete skroz nezavisni od nekih stvari, emocije na prvom mestu, ne znam, mentalni sklop, duhovni sklop, vaša vera u Boga, Saturn u ribama, vaša prava vera će se pokazati na delu, onda jednostavno padate po tu određenu frekvenciju na koja je zastupljena u tom trenutku. Tako da jesmo u promeni i na kraju smo samo jednog doba i ništa više. S tim što kažem, ovo nije kao i ranije doba, recimo iz bika sad treba da idemo na traške. Što mi ne ide baš najbolje. Znači, ovan bik, iz bika u ovna, iz ovna u ribe, iz ribe u vodolije. Znači, kada su se te promjene dešavale, bile su na tim frekvencijama, još uvijek je bilo materije, ribe su jednostavno isposničke, patnja i kažem, ja ne bih željela da na kraju doba riba vidimo jako puno patnje u čovečanstvu. Znači, nalazimo se na toj prekretnici da bi mogli lagano da pređemo u novo doba, odnosno doba vodolije. Znači, kraj jednog vremena, ako ćemo tako, vremena riba i počinje vreme vodolije. Sada ribe, kažem, su malo specifične, zato što je tu, inače, one su na kraju ciklusa, one su vezane isto za čišćenje i za to jedno otpuštanje. Znači, ako idemo u natraške, sljedeće je doba vodolije i jednostavno to doba zahteva baš ovo o čemu pričamo, svesni nivo. Jednostavno jako, jako visoki svesni nivo zajedno sa ulaskom u Plutona ponovo u vodoliju, trenutno u retrogradnom hodu. Toliko o tome. Ovdje je vreme za spavanje. Hvala svima što pratite, što pišete, što komentarišete, što podržavate kanal na bilo koji način. Postoji od sada i ovdje negdje dole, ja mislim, dugme za donacije. Kanal je postao monetizovan ako želite da donirate. Jako skoro, ja mislim u sljedećem već snimku, će biti objavljena radionica. Počet ću sa radionicama, recimo, primjera radi zato što je jesen, možda ko ima problem sa pušenjem, radionice za odvikavanje od nikotina i od pušenja, možda neke druge. Mislim da je dobro doba raditi na tako nekim tim otpuštanju tih loših obrazaca koji nam u stvari ničemu ne služe i ne služe na dobro, ne služe nam za dobro. Već samo maskiraju i pokrivaju nešto sa čime nismo spremni da se suočimo u trenutku. Zapratite kanal, stavite like, podelite ga sa prijateljima. Hvala svima na pažnji i vidimo se u sljedećem videu.